Dobar dan. U svakom selu postoji osoba koju svi poznaju. Naš današnji kandidat je osoba za koju su čuli i dalje od ovog mesta. Ekipa Provodađe je danas stigla u Smajlovac da poseti prvog kandidata za koga svi znaju. Saznaćete uskoro i vi o kome se radi i ko je moj prvi kandidat. Kažu da za ljubav postoji specijalna energija. On je osoba koja se bavi bioenergijom. Da li će danas time osvojiti mladu? Saznaćemo za nekoliko trenutaka. Počinju Provodađije. Ja sam Ljubiša Đorđević, selo Smilovac, opština Ražanj. Fizički ovako i ovako inako. Psihički baš treba da bude dobro da bi bilo to kako treba. Naprimjer, ja svakog čoveka znam kad ga pogledam u očima. To je sve od Boga. Ja to nisam znao šta mi je. Nisam znao šta imam u očima, nisam znao šta imam u rukama, šta imam u nogama. Onda, kad vam neko kaže ima da pomognete tem čoveku to i to, a vi ne znate ko je taj čovek i da li možda mu priđete, ili ženi, to je najteže. Pa dosta sam ovaj godina proživeo i dok što sam bio sa ljudima i sa ženama, tako da poznajem ljude i žene. Ne treba mi dugo da bi nekoga provalio da li je on dobar čovek ili nije. Gradske su žene i ovako i inako. Samo ja beogradske žene mnogo dobro znam, jer sa njima sam bio i školu sam završio i sam i radio sam. Očekivanje su, pa znaš, 50-50. Mogu li ja da vas pitam za vašeg komšiju malo? Možete. Kažite vi meni kakav je to čovjek. Čekajte, stanem ovde do vas. Stani. Tako da ne padnem, niska sam pa zato. Ja sam mala. Male žene su opasne. Veoma. Aj sad vidimo kakav je komšija. Dobar je komšija, miran, poučen, radan. Sve je dobar. A priča se po selu da ima neku energiju. Jel on zna da začara ženu? Ne može da začara, može da leči. I može da je očara? Da, može i to. A može da leči, uhvatite za ruke, ja stalno odlazim kod njega. I šta vam radi kada vas uhvati za ruke? Pa znaš, ima neku energiju. Nema to toliko, ali ima neku energiju i pomaže. E, baš ću posle da ga uhvatim za ruku da vidim. I šta mislite kad uhvati mladu za ruku? Da će da ostane ili? Pa ja mislim da će da ostane. Da će da privlače mi i da će da ostane. Zapamtila sam sve što ste mi rekli. E pa hvala vam puno. Idem dalje u komšilog da tražim. Puno vam je selo baš. Ajde, da. Ima ovde jedan čovek u ovoj ulici. Sa desne strane. Jel znate za njega? Kažu da pomaže ljudima da ima neku energiju. Ne znam. Ne znaš? Ne. Jao, ja sam mislila će ti mi nešto reći da vi znate nešto. Ja znam što. Ajde, idemo da vidimo da li neko zna ovog našeg mladoženja. Mislila sam da ćete vi nešto da mi kažete o njemu, ali vi ne znam. Ja ne znam ništa. Ni ti ne znaš ništa? Ja ne znam ni koji se ženi, ni nem pojma. Kako ne znaš koji se ženi? Pa koji ja znam, niko mi ne zna. A biciklu znaš da teraš? Pa ja ne znam, toko mi podobno. Dobro, zvaću ti ja na svadbu, može? Čućeš? Da, dobro! Ajde, čao! Ćao! Ajmo dalje. Doviđenja! Doviđenja! Pa dobar dan. Dobar dan, bako. O, vi me puštate u dvorište. O, hvala lepo. Dobar dan, bako, poštovanje. Ja sam Tara, drago mi je. Vidim te na televizor. A, pa da. Samo tamo i možete da me vidite. Ja to gledam svako večer. Ili vam se dopada? Pa, to gledam stalno. I evo, sad smo danas došli kod vas u mesto. Tako. Ja moram da vas pitam. Vi znate zašto smo mi danas došli ovde? Pretpostavljam da zna cijelo selo, osim ove dece. Oni kaže ne znaju ništa o tome.
Deca ko deca. Neka ih, nek su živi i zdravi. E, može neko od vas da mi kaže nešto o komšiji? Kakav je on čovek? Ja sam čula da on ima neku bioenergiju, da se on time bavi. Komšinica mi je rekla, kad me uhvati za ruku, meni sve prođe. Pa jeste, jeste. To nešto on radi sad. Uh-huh. Radi sa nekim travkama tamo, sa nešto. Za... Sad koliko je to uspešno. To a sad mene to brine. On preko trava može da mi ne, mladu ovako, zadrži. A i ovako nešto on kao... Može da pogleda i kao to uspešno bude sad. Bako, a poznajete vi komšiju? Kako da ne? I kakav je momak? Pa, dobar. Jeste? Pa, kako da nije? Rekao mi je da jako dugo nije oženjen, da je slobodan već dugo, nekih možda 17 godina. Pa ima. Jeste je. Kako bi rekao, tako je. Onda je tako? Tako, uglavnom je dobar dečko. Nema sada da se priča, tu je stalno prolazi. Mhm. Uh-huh. Ali se javlja, razgovara? Kako da nije. Epa, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, kako ste? Dobro. Ja, jel nas dugo čekate? Pa da. Malo se teže dolazi do vas, to moram da vam kažem odmah. Imali smo poteškoće dok smo dolazili. Pa, niste pratili putokaze. Putokaze? Da. A jesu li znaci na putu svuda oko nas? Jesu. Jesu. Kakve vi znake danas imate? Jel imate neke znake pored puta? Pa... Nešto ste mi se bacili u neko razmišljenje. Ja sam uspjela da vas zbunim. Ne, niste. Vas... Vas sam pročitao. Ajde, da čujem. Šta ste pročitali? Vas. Ajde, da čujem. Vi ste... Šta sam ja? Opasna žena. Ja, tamam posla. Ja vas znam. E, pogrešili ste u startu. Nisam sigurno. Ne, ja sam mirna i tiha. I povučena. Nisam garantovana. I to vama donosi problem kada sedne neka žena pored vas, da je vi iščitate nakon glave do pete? To problem je... Kad ne poznajem čoveka. Pa to, a žena mu se dopadne? Ne. Problem kad ne poznajem čoveka, ja moram da se odaljem od njega. Jer ja imam jednu energiju, imate drugu energiju. A zato i bežete od mene. I tu se mešaju energije, kad se ne znamo. Kad je sudar energije, to je haos. Da, ali ovako kad, mislim, kad se znamo, onda nema problem. Ako vam se dopadne žena, sad koju vam ja dovedem, a ima lošu energiju, šta ćete da radite? Ste razmišljali o tome? Pa, energija teško može da promeniš čoveku. To ne možeš. Negativnu energiju ne. Ja ću vam nešto da kažem, a vi će da se iznenadite. Ajde. I nikad neće to, mislim, nikad niste snimali i niti se videli. Dej. Dobro. Ja ću prema njoj ispružiti ruku. Dobro. I ona će da vidi da li osjeća moju energiju ili ne. Uh-huh. I onda tačno znam šta je ko je. Ovo će biti zanimljivo. Biće zanimljivo. Sigurno. Ovo će baš biti zanimljivo. Pa ja imam bioenergiju. Svaka čast. Jeste. Lečite ljude. Lečim ljude. I ne naplaćujem. Jer je to od Boga, ali tako ste mi rekli? Od Boga, da. Jeste. E, dobro. Jeste vi spremni da upoznate osobu koju sam ja vama dovela danas? Jesam. Ja ne znam da li će to biti vaša srodna duša i da li će se poklopiti energija, ali negde prosto svemu treba dati malo vremena, ali tako? Da. Tražili ste, gledajte. Traži se. Zabava počinje. Ja sam Sofija Grčić, imam 50 godina. Dolazim iz Beograda. Na periferiji Beograda živim. Radim u jednoj privatnoj firmi kao komercijalista. Pa dugo vremena sam sama i jednostavno... Ukazala mi se prilika da možda pronađem nekog svog partnera ili srodnu dušu, pa da je dobar, brižan, duhovit i da brine o meni. I da mogu da se oslonim na njega, da pričam sa njim. Pa mislim da sam dobar. Dobar čovek, isto tako brižna, kad nekog volim. A ljubomorna? Jesam. Strašno. Tako da to može bude problem. A vi ste korigovali neke svoje stvari, ponašanje? Pa bi, naravno. Naravno, u zavisnosti od partnera.
Ne znam šta bih rekla, nemam nikakva očekivanja, hoću da ga upoznam pa ćemo videti, ne znam. Da li biste se zbog ljubavi iz grada preselili na selo? O tome bi razmislila, baš. Ali ako je onaj pravi, verovatno bi došla do nekog dogovora. Ovo je ulica u kojoj živi kandidat. Živo je dosta selo, što ste mogli da primetite, verovatno. Ima dosta ljudi, a o njemu ću vam reći sledeće. On je ovde jako poznat čovek, ne samo ovde, nego i šire. Da verujete u bioenergiju? Pa, onako. Evo, čovek je bioenergetičar. Da vam da vidimo da vam ovaj, malo ako ima nešto što ne valja, da vam popravi, da vam sredi. Super. Pitala sam ga da li mu je to kec u rukavu kada su žene u pitanju, pošto može da pročita osobu koja sedne do njega. I pitala sam ga koliko mu je to donelo sreće i uspeha u životu. On kaže, pa neka donese, neka ne donese, ali to je stvarno komplikovano, onda ne možeš da ga zavaraš. Jeste. To je malo problem. Mislim da je najbolje odavde da se popnemo, pošto je dosta visoko. Evo ga. Ovuda, samo pažljivo. Dobar dan. Dobar dan. Još jedan put. Evo ga, gospodin. Ja ću vas ostaviti da se upoznete, razgovarate. Dobar dan. Pozvonite. Ja sam Ljubiša. Sofija. Vi ste iz Beograda, tako? Okolina Beograda. Iz kog mesta sam? Pa periferija Beograda, jedno mesto. Borča se zove. Čime se bavite? Ja se bavim zemljoradnjom, znači... Završio sam srednju školu u Beogradu, radio sam 15 godina u Beogradu. Od 92. godine sam kući, otac mi radio u Rusiji, pa mi umro otac u Rusiji. I ja sam se zabavljao sa jednom Ruskinjom, oženio se sa njom 88. Dobili smo dete 92. Ćerka ima 30 godina, imam unuka 6. koji sad se nalazi u Sankt Peterburgu. Znači, to je prva žena. Druga mi je žena, neka slađa bila, imam sina, 21 godinu sa posebnim potrebama, koji je sada sa mnom, a inače sad sam kući i sad moram njega da gledam. Vi? Ja se nisam udavala. A recite mi kakvu ženu tražite? Sad. Ja sam mislio, vi ste žena mlada, ja prema vama ga im možda nešto drugo. Kao čovjek ću da vam kažem jedno, a šta mislim, ja možda mislim nešto drugo. A koliko imate godine? Ja imam 60. I tako da, ćerka mi ima 30. Unuk 6, da ne zaboravite. Ja sad ne znam ja koliko vi imate godine, tamo se ne pitaju za godine. Pa nisam ni ja mlada baš. Ne znam ja koliko imate vi godina. Sad neću da ja vas pitan zbog čega ne ste se udali. Ovako sam, po prirodi sam dobar čovjek. Nisam svađalica, mogu da... Možeš da mi radiš, sve što hoćeš. A kad mi staneš na žulj, a možeš se odmah skloniš i biš god doviđenja. A što znači to stati na žulj? Pa... Šta vas iznervira? Vi počneš pričaš nešto što nije... Što ja znam da nije to ta, nije to, to. Ili ja vama sad kako... To je pesma, ne sipaj mi su na ranu. A s kim živite još? Pa živim sa sinom i sa majkom. Sa majkom. Ali ja da ti kažem samo jedno, ja ti kažem iz iskustva. Bolje živeti jedan dan sa normalnim čovekom ili sa normalnom ženom, nego živeti 100 godina sa njom. Ne možeš da ga okreneš. Nikako. Ni fizički, ni psihički. Pa ste se vi puno nervirali? Pa ja sam se nervirao kad mi je žena odnela prvo dete, odnela ga u 8 meseci, pa dete nisam vidio 13 godina. Posle 13 godina vidio sam dete. I sad sam vezan za žensko. Šta da vam kažem? Kćerka nisam vidio 7 godina. Nije mogla da dođe zbog posla, sad je zbog ovog korone i nisam je vidio 7 godina. Teško je to jako. Sad onaj ko ima decu, on zna, koji nema, on sad može da prepostavlja i to je
Teško je ko ima decu. Jeste, jeste. Pa, mislim da je malo nervozan čovjek u prirodi. I da bi brzo planuo. A ovako, domaćin čovjek sa nije imao sreće sa ženama. Što misliš, šta je problem? Pa ne znam, nekom je to tako suđeno da bude. Tako da, ovaj, mislim da mu treba malo jača žena. Po meni. Koja bi sve ovo iznela. Jesi li ti ta jaka žena? Mislim da nisam. Pa sviđa mi se figura, sviđa mi se ovako. Ja je ne znam dugo da bi nešto, tako nešto da vam kažem, ali mi nismo bili toliko sami da nešto ispričamo jednom o drugom, a inače, ovako mi se sviđa na prvi pogled, a ja sam šta će biti, ko zna. Znate kod mene šta možete mi pomogniti? Vi ste mnogo, ovi ste onako drugačije osoba. Naprimjer, od Tare. Tara bi skočila otud sad. Udarila bi kapiju, kapiju se zatvorila i ona bi otišla niz put. Ja to znam, a ja je znam. A vi ste stabilni. Vi, kapija možda ode. Ovo će da stanete ja, mirno. I kaže, gori vatra, sad u nama, a gori vatra. A će gasimo? Neće, zastani. Čekaj nek izgori pa će da gasimo, stani. A čudovo, jeste mi smo takvi ljudi. Ja mogu sad da se pomerim samo 2 metra i da vam stavim ruku ovako. I ja tačno znam ili sad, da li ti primeš energiju od mene ili ne. Da probamo. Šta osjećate vi? Sad? Da. Pa, ne znam šta da vam kažem. Malo sam se, malo imam i tremu, pa sam se sva zgrčila, ali... Ja vas pitam da li osjećate nešto ili ne osjećate. Pa ne, nisam ništa osjetila. Znači, ne osjećate. A evo sad, da vam pokaže kakva ima cirkulacija. Otvorite prste. Šta osjećate ispod ovog prsta? Osjećate impulse. Šta osjećate u tim palcima? Ili ima trnce pomalo? Malo. Ima malo. Daj tu drugu. Opet. Evo vidite. Ta vam je ruka bolja, ova. Vidite koliko vam je tu brže impulsi rade. Šta vam sad je tu palcima? Pa ništa, nešto. Ili vam se zagreva malo palci? Trnce, osjećate trnce malo u palcima? Malo, malo, malo. Stavite sad ruke ovako. Kako sad osjećate te ruke? Pa kao neko olakšanje, ne znam. Kao olakšanje u rukama? Da. Dobro, stavite tu nogu. Ne dole. Ja ću da vas nagazim, jer nisu mi prljave. Ili vam se zagreva noga pomalo? Zagreva se. Kažite ovim ljudima da daj drugu nogu. Ili ide nešto uz nogu. Ili imaš neki zdravstveni problem. Imam. Šta? Pa sa stomakom. Slabije vidim. To sam primetio. Mislim, nosim naočare, ali sad... Ili ti se zagreva noga? Da, malo. Zagreva se malo. A šta mislite kad bi skinuli ja čarape i vi čarape? Kako bi se to zagrejala noga?
Zato ja vam proveravam cirkulaciju. Slaba mi inače cirkulacija. Pa, zato vam, zato znam. I sad ću ti ja pokažem. Šta osjećaš na tom ramenu? Ili ti se zagreva rame? Toplina. Toplije? Okreni se. Vidite šta vam je, šta uradi to rame tu? Je se osjetilo? Uh-huh. Da je nešto udarilo? Uh-huh. Kako vam je to rame? Ili vas boli rame? Ili... Pa ceo ovo ovde imam problem taj valj. Vjerojatno zbog sedenja i... Gledajte. Vidite koliko vam vruće vrat. Uh-huh. Gledajte sad. Okrenite se i sedite sad normalno. Pomerite glavu ovako. Kako vas pušta to? Uh-huh. Ako vi hoćete, možete da pogledate životinje. Da vidite šta ja imam. Ja imam gore dve garaže, imam dva objekta što su moji. Tamo gde čuvamo stoku, gde imamo poljoprivredne alatke, traktore uh-huh. i to tako. To hoću. Sad ja moram da ti pitam. Mene muka natarala da se prijaviš. Ta tebe muka natarala da se prijaviš ti. Šta je tebi muka, sestro mila? Pa, šta me natarala? Pa možda sam... Pa ko što kažu one babe, pa jedan su tebom u bojica. Rekao da probam. Ovo me sad podsjeća na moje selo, odakle mi je otac. Odakle ti je otac? Iz Knina. E, ovako je bilo nešto slično, majke mi, Bože, ko da šetam tamo sad. Tu imam traktor u garažu, to mi je pomoćna zgrada. Evo ovde kukuruz, aha. Imam gore pomoćnu zgradu. Imam štalu sa one strane, se ulazi sa one strane puta. Ovde imam kokoške, tamo imam svinje, samo da dođeš da pogledaš. Evo ovde su mi. Gude. Ovde mi smi. Dođi žuć, dođi, Beli, dođi. Joj, dođi, Beli, dođi kus. A dođi kod ba, dođi. A dođi. Dođi da se pomilemo malo, pa dođi. No šta se ona iskupio tamo? Pa on je takav. On je ko ja? Nije. On ne radi na kompjuteru, šta se? Sada ga pitam, ali imaš vezdinu bolest? Da. Ovo su jaja. Javić. Bez holesterola. Uh-huh. Kako je belo ovako? Nije belo. Ovo je ljuska, kako je nema. Nije, vidiš, ono te ima ovaj drugu. Ovako sad presinjavamo. A tu će, tu će biti paradajz ovaj, iz onog. Da bi sadili paradajz. A ti obukla si šorc, vidiš, ujde me buja. Kakav ne buja? Pa buja nema. Pa buja, jo mušice, jo! Ja moram kući! Pa da. Doviđenje. Plašim se buba, inače. Da, i pravo. Ajde, probam ja, aj. Ne znam da li sam nekad to radio. Ali ne mora ni da radiš. Radit će neko drugi. Pa ko? Dobre. Pa dobro, nije loše ovo. Imala bi, nabila bi mišiće. Slušaj me, gledaj.
Htela sam nas dve da porazgovaram. Može, može. Sad kao na dve prijateljice sedimo što pričaju o da. Selu. Ko baka i unuka. Ko baka i unuka. I da. E tako, sad vi kažite meni, kakav je vaš sin? Moj sin je dobar. Svakim je svoj sin dobar, ali... Ali moj je najbolji. Ali moj sin je dobar, to selo zna. Celo selo zna. Za njega kad je. A nijedna majka neće da kaže lošiju sin. I ima neka majka koji pijanica, koji... Tako, ova će da ali se ovaj požali. Nije. A, ne, ni puši, ni pe. A voli modu, voli slatko da poje. I ja. Voli da prođe. Uh-huh. Voli se, on bio u Beograd. On svakoga pevača tamo zna. On išao kod pevača, on gledao. On sluša. Voli muziku? Voli kako, voli sve voli. A kakva nama Snajka treba za Ljubišu? To mi niste rekli. A Snajka mene treba za Ljubišu, ko ja se s Ljubišu da se složi, a mene, ko će da me posluša neki put nešto i ko će da me pita, nek me pita ko neće, moj pri kraju. Samo da se s Ljubišu slože. Vidjet ćemo, da. Ako ne bude ova, bit će neka druga, ali bit će neka jeste, sigurna. Mi neće da odustajemo. Nećemo. Mi neće da odustajemo. Nikako, bako, nema odustajanja. Nismo učajno, neće da odustajemo. E, lepo mi je bilo ovde sa vama. Ja sam pri kraju, a njemu treba žena. Da. A ja sam pri kraju. Njema to. Mani kaki. Ja, tamam jeste. Posla. Jao! Stare kosti, bako. Gospođice Vesna, kako se srećate, kako vam je bilo? Divno mi je bilo. Priroda, zelenila, vetrić, lepa priča. Sam rije Košava sa Dunava. Rije Košava sa Dunava? Da. Ali je Košava. Da. Uf, evo donela sam od našeg generalnog sponzora Medele slatki paket. Hvala vam. Ja znam da vi volite slatkiše. Da, ali nemam šećerka. Nema šećerka i to je dobro, evo izvolite. Pa ćete ovaj, da se zasladite lepo sa slatkišima. Pa ja ću da budem gentleman, od uvek sam bio. Dobro. I njoj ću dati nešto. Evo, poklonite joj nešto. Čekaj, šta je? Ona će da izađe, čekaj. Čekajte, evo ovako, izvucite pa onda. Medelica. Medela, da. Višnja, čoko višnja. Evo. Štrudlica. Ovo je nešto novo. Nova. Jao. To je novo. Eto. Jel vam je bilo lepo danas? Mene to zanima. Kako ste se vi proveli? Meni je odlično. E sad, kako je, šta je? Ostaćemo ljudi i sa vama ostaćemo ljudi. Da budemo ljudi. A da vam kažem jednu stvar. Ljudi. Vi sad sedite bliže meni. Aha, eto. Pobeže čovek. Budemo ljudi. Sad ćete nešto da ja moram da ustanem ja vama da dam. Dobro, ajde. Ajde. Ali moram da izađem na drugu stranu. Ajde, ajde. E, to su slatkiši? Pa, dobit ćete slatkiš. Kako sam osetila. Hoću da čujem, od vas. Kako ste vi ovde proveli dan? Pa lepo mi je bilo. Lepo mi je. I baka mi se sviđa. Baka je super. Baš onako. Baka je puna života. Da, da. A kako vam se Ljubiša dopao? Pa fin čovek. Fin nego ovaj... Mislim, i dalje mi stojite pri onom mišljenju? Pa, stojim, da. Mislim da on mene gleda malo drugačije. Sad ne znam, možda grešim. Evo sad upravo malo pre smo nešto pročeskali. On je mislio da sam nešto mnogo mlađa, pa je sad u šoku, sad ne znam. Koja je tajna? Tražio mi i telefon i sve to. Pa jeste mu ostavili? Pa, jesam. Jeste. Dobro. I ovaj, tako da, mislim da sad ono... Pa dobro, za sve treba vremena i da se čovjek upozna, da steknete sliku o nekome, ili tako? Pa jeste. Za sve treba vremena. Tako da, eto, sad mislim da nije mu ništa jasno. Oho, Ljubiša ima pune ruke. Poklona. Pa dobro. Evo, za vas. Jao, ja sam tebi mene. Dao. Ja, pa nisu izvini. Valjda... Izvini. Bogu pove čovjek ima neko kišar. Izvini, a zna da ne. Gledaj, ne mora da misliš šta je to. Ja, ruske čokoladice. Ja. Hvala vam puno. Reko, nije vada da ste meni neke tablete da se zezate sa mnom. Amor. Amore.
Meni je drago da ste lepo proveli dan i da se ona malo snašla i u bašti. Pa eto. Svinje nisu strašne, koke nisu strašne, jaja bez holesterola. Šta? Nešto? Mogu da vam kažem nešto. Ovako. Svakog dana snimate emisije. Uh-huh. Svakog dana su žene i muškarci, svi su različiti. Tako je. Ima pozitivni i negativni. Ali treba svi da stanemo ljudi. Da. Ako nemaš ništa od čoveka, kao što ona je pre prošla i počela da nešto priča, znači taj čovjek ne postoji. Mm. Budimo ljudi i danas i sutra. Jer preko sutra ako nisi čovjek, onda više nećete niko znati. Slažem se sa vama. Evo, ja vam dajem još malo, neki prilike minut. Ja uzimam ovo što sam zaradila pošteno svoje. I da se vi pozdravite. Brojeve ste to razmenili, pa ja idem i čekam vas doma. Ništa, to je to. To je čujemo to. Se čujemo i vidimo se, naravno. Ljubiša, bilo mi je drago. I meni. I ostanemo ljudi, i budemo ljudi. Naravno, i sutra, uvek, uvek, uvek. Doviđenja. Važi, prijetno. Lepo sam probao dan. Dotična gospođa mi se sviđa. I fizički, i psihički. Nisam mogao da poverujem da ima određene godine. Mislio sam da nema. Ona kaže da ti pokažem ličnu kartu. Ne treba mi lična karta, verujem ti. Kao da ima 30, u stvari to nešto. Pa pokazali smo je cveće, životinje. Kopali smo travu, kopali smo. Bez obzira kako se šta završilo, da ne sutra kad se vidimo ili što. Ili ako se čujemo, neko kreće glavu, nema potrebe. Broj telefona 062-97-44-034. Ako se sviđao nekim devojkama i ženama, neka me pozovu na ovaj broj telefona. Ili ko ima problem sa ostalima, ili deca koji nemaju problem sa vidom, neka me slobodno pozove na moj broj telefona. Ja to ne plaćam, radim kao čovek. Uvek ću tako ostati. Dan mi je bio zanimljiv. Upoznala sam nove ljude, čoveka koji je onako interesantan, ali mislim da mislim da mi ne bi legao sa jedne strane, a ovako ostali smo prijatelji i verovatno ćemo biti u kontaktu nekom. I selo sam doživela kao neki izlet, ne bi mogla da živim. Ne bi mogla tu da živim. Ipak je to skroz nešto drugačije, totalna transformacija života. Pa pričali smo, šetali smo, gledali smo, obilazili životinje. Paštu, cveće. Baka je divna. Baš onako lepo možeš da pričaš s njom. I ljubazna, i brižna, i baš je super. Prvi deo emisije je gotov u Smilucu. Sada se selimo na drugo mesto. Vidjet ćete lokaciju kada stignemo. Očekuje nas drugi kandidat. Kod prvog kandidata, mlada, nije ostavila baš najbolji utisak. Dopala mu se jeste, ali problem je energija. Ipak je on bio energetičar. Zato idemo kod sljedećeg kandidata i nadam se boljem ishodu. Dobar dan. Danas se nalazimo kod drugog kandidata. Koliko poželite, možete vamo za Hrvatsku, a ovde za Mađarsku, jer se mi nalazimo na samom graničnom prelazu. Nalazimo se kod Sombora, mesto se zove Kolut. Ovde nas očekuje jedan pravi severni domaćin. Pravi, kaže Somborac, rođeni. Hajde da vidite našeg drugog kandidata, jer ovo je drugi kraj Srbije i drugačiji su ljudi. Idemo kod našeg Somborca.
Ja sam Božidar Ajduković iz sela Kolut kod Sombora. Po zanimanju sam automehaničar koji nikad nisam radio. 58 godina. Za ovu emisiju sam se prijavio da nađem srodnu dušu, da eto, proživim još malo što je ostalo, da ne umrem sam i tako to. Tražim slobodnu ženu, totalno, da ne mora ništa da zna ni da kuva, jer postoje konzerve. Znači, raditi nema, motika je zabranjena, pa da je bar centimetar manja od mene. Razveo sam se 2006. zakonski, imam dvoje dece. Moja hobi je fotografija, ne baš nešto posebno. Jednostavno volim da ovekovečim neke trenutke. Ja bi mogao da radim za obodvoje. Ona bi bila, ako hoće, sa skor učak, ako neće, ne mora. Cepam drva ja, u stvari ne cepam i nego imam motorku, ta čak tri. Znači, bukvalno ovde nema šta da se radi. Osim ako ne misli da bi moglo da počešlja mačku, pošto sad linja. U vezi sam samo iskren. Najviše iskren, znači nema laganja, nema uvijanja stvari, nema zezanja, odanja po tuđim kućama. Pa ono, kako sam video sad u autu, sviđa mi se, što se mene tiče, možda ostane. Dobar dan. Ovo, dobar Kažu, dan. Kažu sveta nedelja, a vi baš radite. Poštovanje, ja sam Tara. Božo. Drago mi je. Jeste dobro? Dobro sam, dobro sam. Hoćemo po naški da pričamo, onako Ma malo da, da hoćemo, zavijamo, hoćemo. Da lakše mi je. Ma da. Ne mogu, mnogo mi teško da pričam čisto. Možemo lepo prijeći na ti. Pa možemo i to, nije problem. Čula sam se kuva neki dobar grašak, onako da, s mesom. Da, već je skuvan, već je skuvan. Kad će moći se kusa? Odmah. Odmah, dobro. Ja vama kad dovedem mladu, ja odo da kusam, a vi pričajte, radite da, šta hoćete. Slobodno. Nego kažite vi mene, ovde je mir za dušu, za uši, za oči, za sve živo. Jeste. Pa kako je moguće da niste ovde uspeli nešto da dovedete? Ovde je priroda, samo se čuju životinje. Pa jer nisam ni tražio. Pa šta čekate mene? Da vam ja dovedem? Da, tako je, tako je. Da, to je tako teško. Dobro. Kažite vi meni kako je na poslu? Vruće? Vruće, užasno, bogaljski. Pa, takav je posao. Da. Od katrana do ušiju. Pa dobro. Ali zato ćemo radi. Da nađemo neku partnerku koja će tu da bude, da pusti bar klimu kad dođete kući. Nemam klimu. Kad se umori od spavanja. Ventilator. Dobro, kupit ćemo I nešto. Da počešlje mačku. Da. E, dobro. Mačak bi bio presretan. I sad ja vas moram ovako da pitam. Šta je bio glavni razlog da se prijavite za emisiju? Jel postoji nešto nakon što mi niste rekli, a da biste mi sad rekli? Pa ne postoji ništa posebno. Osim te ali samoće? Jednostavno u jednom momentu postane dosadno biti sam. I to je sve. A ovde stvarno nema šta da se radi? Nema šta. Samo da se ovde sredi bašta lepo, pa dva ligištula, pa... pa može Stočić. Može sve. Možete neku životinjicu da nabavite. Pa evo, ker je crkao, kućica je tu. Znači, vreme za drugog kera. Za novu ženu, za novo kera, za novi život. Da. Ako da. Će raniti kera. Jer ja nemam vremena. Pa što ne bi? Pa ko ne voli danas životinje? Pa ja nemam sve vremena. Sve se promenilo. Ja nemam vremena, jednostavno. A kako ćete imati vremena za tu ženu? Pa, bit ću čak noću ovde. Za to ću morati. Znači, vi ćete se vidjeti samo noću, ili tako? Pa doći, a gledam ja da dođem ranije. Imam ovaj mali Peugeot crni je moj. Tako da ću gledati da što brže doveslam. A niste mi rekli da je fizički izgled tu i tamo i nije vam nešto bitan? Pa samo da nije baš tako veća od mene. Drugu ništa. Pa dobro. Znači, niža žena nam treba. Da, i po mogućnosti da su djeca isto tako, kako da kažem, otišla svojim putem. A vaša deca nemaju ništa protiv? Šta vi tražite novu partnerku? Oni mogu samo da se slože ili ne slože, a po ovom slučaju niko ih nije ni pitao. Dobro. Da li ste vi spremni da upoznate osobu koju sam ja vama dovela, za koju smatram da bi mogla da vam odgovara? Naravno, naravno. Dobro. Imate divan mi tamo dvosed na polju, idite tamo, čekajte i ja ću vam dovesti moju kandidatkinju. Može? Može. A ovo ćemo posle... U stvari možete zajedno možda da prebacite ili... Ma da ne prlja ruke.
A vi ste kavaljer. Ne smijem se praviti ruke pre jela, naročito. Da, joj. Pa ko vam garantuje da će vam ostati nešto? Hoće, hoće. Ne možeš pojesti 5 litara. Dobro, idete tamo i čekajte me, dovešću je vrlo brzo. Važi, eto, važi. Samo da bacimo voda, ne bi pao neko. Ma neka, poslećete. Pašće oni preko toga. Neće niko pasti, slobodno vidite tamo. Dobro. Ovo je sad moj omiljeni trenutak kada ide njihov prvi susret, mada je čovek izuzetno fin, verujem da će joj odgovarati. Dovodimo mladu. Evo nas kod drugog kandidata. Sad smo na severu, prošli put smo bile na jugu. Razlika je u mentalitetu velika, a to ćete i sami videti. Vidjet ćemo. O kandidatu mogu da kažem da je jedna dobrica, jedno nasmejano stvorenje i da će vam dan sigurno biti jako lep, a i čovek je skuvao grašak. Jel volite grašak? Volim. Eto, danas ćemo jesti malo kuvanog. Odlično. Ne znam da ste ljubitelje, ali on svakako jeste. Jeste. Neću ništa dalje da vam otkrivam u njemu, nego ću vas prepustiti da sami vidite o kakvoj osobi je reč. On se razvojao, čini mi se, 2006. da mi je rekao, tako da je on već dugo sam. E sad, on živi ovde. Dvorište je fantastično, pravo onako severnjačko. Ne znam da ste bili u ovim krajima i kako vam se sviđa sever? Pa jesam baka mi iz ovih krajeva. Dakle, geni. Dakle, geni. Pa dobro, onda ćete se vi jako lepo danas provesti, a ja ću da vas pustim da vi odete do njega. Biću tu, ako zatreba jedna klupica, tamo video nadzor, onaj ulični. Tako da ću biti tamo na klupici, čekam kad nešto zatreba, vi zovite. Važi. Izvoli. Hvala. Dobar dan. Ja sam Vesna. Bože. Drago mi je. Izvolim. Hvala. Kako ste? Dobro. Skuvana tamo u autu. Jo, jesam, baš je bilo vruće. Ali dobro, lepo je vreme, jedva sam čekala kad će sunce. Pa, svi mi. Tako da čim je ozelenalo, cvetići, da. Mirisi. Odme drugačije. Da, pre dva dana je bilo još jači miris. Da? Da, sad već je malo popustilo. Ono po tom je baš onako uživom trak. Sad će biti miris gladice za koji dan još. Uh-huh. Tamo jednu gladiciju koja je ostala čitava jer ovde je ovo uništio kad je kopao bagrom za kupatelu cevi. Uh-huh. Pa je malo oštetio. Ne znaju svi rukovac s bagrom. Pa dobro, može se oporaviti. Neće. Kako ste? Imate tremu? Malo, znam. Ipak se nismo nikad videli, pa ono... Pa nismo, jeste čudne okolnosti, ali da, da. Zanimljivo je. Da, da, zanimljivo u svakom slučaju. Nikad se ne zna. Ma da. Da, koliko imate godine? 58. Smem li ja pitati koliko ti... 50. U kruglo. Beograđanka? Aha. Ja sam domaći ovde. Dobro, super. Sam borac, da ne kažem rođen u Somboru, ali evo ovdje sam ceo život skoro, uh-huh. Manje više. Bili ste oženjeni, jel? Da. 2006. je bio razvod, zvanično, ono, totalno. Mada je i pre toga bio kvazi razvod. Uh-huh. Ali znači 20 godina i nešto sam slobodan. Zašto baš sad? Nemam pojma. Pa dobro, ali imate tete? Dvoje. Ali nisu sa mnom već 15 godina. Otišli su levo, desno, svojim putom. A dobro, svako ima svoj put. Da, da. I kako ste se odlučili da se prijavite? Pa ne znam, sedio sam i gledao tu jednu emisiju. Pa hajde da ja probam. Što kad da ne? Svi probaju, da. Tako sam nazvao, baš tu večer sam i nazvao negde oko 7 marka. Neće se niko ni javiti. Pa javili su se. I onda smo sa videom proverili da li sam stvaran. Aha. I onda tako krenulo je to sve. To je znači bilo prošli ponedeljak. Malo su brzi. A, nisam stigao baš sve da ovo... Šefi televizije je tako. Da, da, da. Nisam stigao baš sve ovo da uredim kako sam ja mislio. A dobro. Super je sve. Jer ja sam maltene od 4 ustajem, 6 odlazim. Uh-huh. Kad dođem, dođem. Ste imali neku ljubav? Nikako nisam imao vezu.
Sve je to bilo nešto prijateljski, jer nekako me ne svaćaju ozbiljno. A što? Ne znam. Zato što volite možda... da se žalite, možda pa. Volim se zezam. Ne znaju da procene, da li je istina, da li je zbilja, da li... Pogotovo kad vide da vozimo, da ovo je stvarno neozbiljan sa takvom vožđom. A što, kako vozimo? Pa, kolutski. Ovo je selo Kolut, vozim kolutski. Znači, brzo. Do daske. Stvarno? Pa da. Ako jedno možemo u kuću da nešto. Hoću čašu vode. Vode? Vode, baš vode. Ništa sok, hladan. Pa nešto, eto, slabo i pijem. Samo vodu pijem uglavnom. Baš nema hladne vode. Nema veze i bolje. Ne valja hladna voda, svi. Dobro. Ja čekam ovaj trenutak kad ostanete sami da vas pitam kako vam se čini gospodin i da li je sve bilo onako kao što sam vam rekla. Jeste. Dobro čudanje. Jako. Onako, baš je dobro čudanje. I mislim da bi mogao s njim lijepo da se priča o svemu. Miran. I povučen, miran. Tih. I da je dobrica u stvari. A vam se dopada mesto? Pa nisam mesto još najbolje nešto ni videla, ali ovako... Ovo kad se sredi, ovo izgleda fantastično. Da. Samo ovde treba ženska ruka. Treba. Treba. Jer ovo čim ako pogledaš ovo zelenilo, ovako mene to oduševljava. Sve kad bi se... Ali koji je mir? Da. Mir za dušu. Bukvalno za dušu. Evo ga, ide, moram ide. Pošto nema manju flašu... Mačak se čuje. Da. Možda hoće da me vidi. Ne, hoće da se mazi. Da se mazi. Da. Današnji dan je propao za češljanje, pa sad... Što ima još vremena. Pa ima vremena. Da pridržim. Pa, malo nastalo na krivo. E, dobro, dobro. E, hvala. Da, tu imamo i zoološki u blizini. Aha. Nama je inače uvek zoološki, pošto njemu nekad uvek nešto pobegne. Pobegu me svojevremeno i čopor majmuna, pa su došli tu kod komšije jesti smokve. Stvarno? Pa da, pokojna mati je mislila se, ko je rekao, popeo ovo dete na krov. Ja, rekao, pa to nije dete, vidimo repine. Ja. Ali ima dece? Mislim, ali ima dece? Ima male dece ovde, ovo je par kuća gore su. Nekako retko ih vidim. Ima ovde dvoje su komšiluku, idu u školu. Nema ko praviti buku, bukvalno. No. Eto, se... iđe smo preblizu putu. E to, da. Pa dobro. Čuju se, ne idu baš tako često. Jer mačak je baš na tavanu iz tog razloga. Tamo ga lepo uhranim, bude lep, debeo, ono, znaš, sve je cool. Vidim ga na putu. Prostrat. Stvarno? Pa da. I onda sam rekao, evo, ovaj će da tavan. Evo, sad je gore već 10. godina. Pa čaj, li sad si napolje? Da. Pustim ja njega, obučem u prsluk i onda on bude onako, kako da kažem, tamo šokiran. Aha. Taj prsluk ga valjda smiri, nemam pojma, ćerka kaže da ga to smiri, stvarno ga smiri, ne penje se ni na šta, samo se tu da puže po dvorištu, kao, kao osti da ga nešto zeza. I onda ja njega pustim tu da on tu se prevrće. Pa, pošto sam skuvao, to što sam skuvao, nadam se da će se moći to jesti. Salatu nisam spremio, nisam znao kad ćete doći. Pa možemo da spremit ću. Da probamo to jelo. Ja volim kuvano. Što kažu, ja moja baba kaže na kaši. Kad imam vremena. Izvolim. Moj prvi utisak. Dobro čudan. Pozitivac. Kao što rekoh, mislim da bi mogla sa njim o mnogo čemu da pričamo. I, pa, mislim, u osnovu vidjet ćemo, to je ono kratko nešto, ali treba još vremena, da. Pa, prvi i jedini, što se mene tiče, može da ostane. Slobodna je. Karakterno i što radi i što nema decu koja će da je vuku levo desno. Da napravimo salaticu. Da napravimo salaticu. Hoćeš sa lukom da bude ili bez luka? Pa ja ne znam sad šta bi, kako bi, možda bi... Da li gulimo krastavac ili ne gulimo krastavac? Pa ja ga gulim. Dobro, onda gulimo krastavac.
Ovo je moj čuveni specijalitet koji kuvam već godinama. Naravno, od kako je mama umrla, pošto me nije naučila kuvati, naučio sam se sam. To je prednost razvoda. Naučiš kuvati. E, ovakav nisam jela. Nadam se da nije preslan. Ovakav. Ja je lirac, nisam donao. I bolje. Misliš? E, grašak je odličan. Evo, sad ću ti pokazati skuter koji vozim, sa kojeg rado padam. Rado? Da. Svako svoje veselje. Baš je lijep motor. Eto, to je to čudo s kojeg ja volim padati, lomiti se i ostalo. Išao je do Beograda, išao je po Vojvodini. Sad ga je zamenio crni Peugeot. To mogu dvoje da sednu ili... Mogu dvoje da sednu. Mo tu. Da. On je malo, nešto malo pojačan, tako da mogu zaista ići dvoje. I padati u devet. A kaciga? Kaciga imam tri u kući. Ali ne i ovde. Jer pacovi se onda gnjezde u sunđeru. Hoćeš da probaš da sednemo? Probat ćemo. Ajde, probat ćemo. Mislim, malo umrije situacija. Neće moći zakoračiti, a? Neće moći da vidi. Pa, ne znam, u haljini sam sve pa se... znam, zato je kažem. Da sam u paljaka. On ne zna se u čemu i vici. S ove strane je niže, pa ne, još prašine se braniti nikako, ono, mi na selu smo prašinari teški. Jao, i vidi. To je za Beograd. A? E, odo ja. Aj, zdravo. Da. Samo čvrsto drži. I nemoj dati gas, jer ću stvarno da se zabiješ u zid. Zamisli to. A gde se daje gas? Ova ručica se ovako okrene. Ovako, ovako. Evo, gledaj. Ne, ne, ne. A, dobra. Znači ovako, jel? Da, da. A kad doćeš da zakočiš? Jedna kočnica, druga kočnica. Ova? Da, sve ručno. Za ovo treba dozvola da se ima? Da, za 50 kubika. To se polaže, jel? Ali ako imaš za auto, onda imaš pravo da voziš. Još kako bi sad ladno, samo da mi nije ove kuće ove. Smeta ti kuće, dobro. Daj, srušim na brzinu. Idem ja, sačekat ću te na klupici. Aha, dobro, dobro. Ostavljam odmori malo, tebe odmori. I motor. Tamo sam mislila da vam uzmem taj motor. Dopada mi se baš. Šta ste rekli, 4 sata bi ovo teže od mene, čovječ? 110 kilo. Pa vidim. Prazo. Kažite vi sad meni ovako, su bolje utisci malo. Mislim, dobri su i ovako, ali... Da, da, sad su savršeni. Nakon graška, ne može bolje. To je bila fantastična taktika, ja da vam kažem. Da. Vi ste znali da žene vole muškarce koje kuju, vi ste spremili grašak i žena je pala na grašak. Koji je jako dobar pritom. Ja se nadam da je tako. A motor? Se plaši motora? Pa, nije nikad vozila. Znači, svako se plaši i nepoznatog. Što je po meni razumljivo. A niste probali da je nagovorite da malo proba, da se provozate? Neće u haljini. Kad bi imala farmerke... A vi nemate opremu? Imam moto opremu. Za troje. Pa, eto, gde je problem? Ja ću s vama da idem. Ja ću ovde umjesto na GPK-a. Neće hteti. Šteta. Ali, za neko duže vreme dalo bi se nagovoriti. Dobro. Uglavnom, sve u svemu, utisci su jako povoljni. Ok, razumem sve. Da. Dobro. Idite, razgovarajte s njom još malo. Hoću. Kako ti se čini ovde? Ovo je zabiti.
Pa on na u prvi mah u stvari iznenađena sam. Nisam navikla na ovakav kraj. Navikla sam na gungulu, dešavanje, jurnja, ono, ovde mi je ovaj, onako, šta ja znam, mirno, tiho. Premirno ili? Pa ne znam, onako, sviđa mi se, mislim, sviđa mi se zelenilo, sviđa mi se prostranstvo kad pogledam. Bože, da sledeći put da me voziš prvo motorom. A da bolje prvo kolima? Ne, hoću prvo motorom. Pa onda ćemo kalima. Ako nije tajna, koliko imaš kila? 55. Odlično. Evo, stigla sam i ja. 55 kila, to je dovoljno za motor. Da. Ni previše, ni premalo. Taman, dovoljno, ja... zadrži balans. Da. Da, da, pošto je visok zadnji kraj. A, to nisam znala. Ja sam očekivala, Vesna, da ćete pristati da vas vozi na motoru. Ne. Da vam se kosa viori i hali noge po polju. To ja mislim... Nisam sad obučena. To nije za kamere. To nije za kamere. Meni ostajete dužni vozu. Može. Ona bi se odmah popela, nema veze. No, kak ima veze? I onako je vrućina. Ja bi odmah na motor išla s vama. Grašek je bio odličan. A dobro, pustimo taj grašak. Ne mogu, moram taj grašak da hvalim na sva usta. Hoće da poneseš ostatak? Neću. Moram na sva usta. Vesna, tako da je dobro bilo? Jeste. Stvarno sam se oduševila. I najela, brate. Stvarno se najela. Ne znaš šta sve nije gurno unutra. Dobro, ovo vam je od našeg generalnog sponzora Medele. Slatki paket, izvolite. To je za vas. Nadam se da ste lepo proveli današnji dan sa nama. Presavršen. Sa Vesnom i sa mnom. Naravno. Pošto nas ne smo ovde same. Nema više nikoga osim nas dve. Pa dobro, njih ne računamo. Ma, štebitnje. Oni samo zdrže kamere. Da, šta da. Šta je vez. I nadam se da ste eto stekli bar prijatelja, ako ništa više, mislim, to sad sve između vas. Da. Ali negde ja uvek volim da kažem iz prijateljstva svašta može da se izrodi kada ti upoznaš neku osobu. Tako da nikada ne treba da gubite nadu da će nešto da se desi sa nekim ili će se neko pojaviti. Ono što bih ja imala da kažem, da ste nas stvarno ovde ugostili, primili fantastično, da ste jedan divan domaćin i divan čovek i zaista vam od srca onako želim da pronađete srodnu dušu i da nas vozite na motoru zajedno sve. Eto, to vam je tako od mene. Ostavljam vas još koji trenutak sa Vesnom da se pozdravite, porazgovarate ako još nešto niste rekli i jedva čekam da čujem vaše odluke na kraju. Eto, dobro. To je to. Ti prva, šta misliš o svemu? Da li bi mogla živiti ovde, bar povremeno, zbog posla ne bi mogla da ostavi? Da. Mada i ovde ima posla. A sviđa mi se mirnoća, tišina, ja kažem što kažem, odmor za dušu. Ali, mislim, još sam ja, ovo je na bum i ovo je sve na brzinu, tako da ja sad ne bih mogla ništa specijalno da kažem. Na malo sabiranje utisaka. Jeste, prvo to. Drugo, sama sa sobom. Šta bih htjela, želala. Da li bi mogla, ne bi mogla. Ne može to sad da se kaže. To jasno je. Čisto prva misao. Da je to normalno. Drago mi je što sam te upoznala, mislim da jesi okej čovek i dobar čovek. Hvala. I eto, to je moje mišljenje za sad. Što se mene tiče, možda ostaneš odmah. Prosto. Ja ne komplikujem stvari. Eto. Hvala. Božidara, bilo mi je drago jako. Znači, meni posebno. Pa, čućemo se. Da. Važi, hvala ti puno. Vesna, ja nisam htjela onu klasičnu izjavu da čujem na kraju, već sam želela ovako da možemo da se odvezemo do Beograda. Pre nego što odemo do Beograda, ja sam htjela da čujem kako ste vi proveli dan. Ja sam se divno provela. Smejala, upoznala sam
divnog čoveka. I i baš mi je dan bio ispunjen skroz. Kako vam se sever čini? Pa drugačije, neobično mi je, ali dopada mi se. Dobro, a biste mogli Beograd da zamenite sa ovako jednim divnim, mirnim mestom? O tome sam pričala, znači, mora da mi se sve slegne. Da mi se treba sve razmisliti, za sve velike životne odluke treba vremena. I dobro razmisliti. A šta vam se dopalo kod njega onako konkretno? Da li je to njegov duh, optimizam, nasmejanost, vedrina neka? Šta je to što... Pa mislim da je miran čovjek, smiren čovjek. Jednostavno, nije neki prek. I da bi, onako, ako hoćeš da nešto o nečemu popričaš, da bi moga se mi da pričam. I sad, ono moje omiljeno pitanje na kraju. Od dvojice kandidata, kako se uhodila? Pa još nisam upalila. E, ako padnemo... Nećemo, nego ovde su krivine velike. Nećeš ovo. Između prvog i drugog kandidata, koji je vaš izbor? Ja mislim, evo, ja ću pokazati gledocima. A vi mi kažete. Pa nisam još napravila izbor. Dobro, ali onako koji vam više legne, prvi ili drugi? Drugi. Znala sam. Dobro. Jesmo mi spremne za pokret? Jesmo. Ajde. Ajde, drn. Treba stići do Beograda. Ja se ne pijem. Jesi luda? Pašćemo. Nećemo, evo malo. Pa pašćemo si no... Nemo malo da ga pomeri. Ona nije normalna. Evo, krivi se. Ajmo bolje pešaka, sigurni. Joj, Bože, tačno bi se zakucali. Ti se držiš? Joj, majko, znaš koliko... Eno, padam, padam. Da. Savršeno, kratko rečeno. Kad sam ustao, onda sam skuvao ručak, čekao vas da se rešite maratona. Malo sam još počistio. Dan s vama je savršen. To je 064-280-8502. Ukoliko je neka osoba zainteresovana da se javi na taj broj, da se javi. Ja sam ipak ostavila motor jer je bezbednije po sve i po okolinu i po mene da idem pešaka kući. Ovo je bio jedan predivan dan u Somboru. Imali smo predivnog kandidata. Vesna kaže da njoj treba vremena za odluku. E zato, ukoliko želite da baš ja dođem kod vas, pronađite me, pišite mi na Instagramu Tara Preda ili se javite putem telefona ili Facebook stranice. Potrudit ću se što pre da dođem do vas, da vam pronađem srodnu dušu i da se družimo. Naravno, što da ne. Vidimo se u vašem mestu što pre. Puno pozdrava iz Sombora. Prijatno!